Dobro večer, gledate Epicentar televizije Kragujevac četvrtkom od 20 sati uživo iz našeg studija. Ja sam Bojana Krstić, moj večerašnji gost je gospodin Radiša Pavlović, član vladine komisije za nestale bebe. Dobro večer i hvala što ste ovde. I gospođa Milanka Momčilović iz Udruženja za istinu i pravdu o bebama. Dobro večer i vama i hvala što ste se odazvali pozivu. Vladina komisija za ispitivanje rada državnih organa u svim slučajevima nestalih beba u Srbiji u ponedeljak je održala svoj prvi sastanak. Radiša, vi ste član te komisije, pa šta je na tom sastanku dogovoreno? Pre svega da se zahvalim televiziji Kragujevac, našoj gradskoj televiziji koja je omogućila da iznesemo neke detalje i muke koje smo imali prilikom i same formiranja te komisije. Ja bih, ako dozvolite, da napravim mali uvod vezan za tu komisiju, pa da dođemo posle do dešavanja od ponedeljka sa te prve sednice. Na našu inicijativu, posle dugogodišnje mukotrpne borbe, kako pojedinačne, tako i u okviru nekih grupa i udruženja, na kojima smo se svi mi učili o greškama i o svemu u ovoj aferi, ja lično i naše udruženje i moja saradnica smo došli do nekih ključnih dokaza o umešanosti državnih organa u zataškavanju istraga u prethodnom periodu. Došli smo do dokaza o organizovanom kriminalu od strane organizovanih kriminalnih grupa. Vi dobro znate da tri više lica čine te organizovane kriminalne grupe, tako kaže i zakon. I onda smo napravili jedan model, prethodno smo podneli jednu, boga mi, dobru krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal protiv veoma visokih funkcija u ovoj državi, bivšeg specijalnog tužioca Slobodana Radovanovića, svih načelnika policijskih uprava u Kragujevcu, zato što smo dobili crno na belo da su policija, onda republički inspektori za zdravstvo, tužioci odneli medicinsku i drugu dokumentaciju u toku baš istraga u bebi aferi. I ta dokumentacija je nestala. A mi imamo papir, da smo insistirali kao udruženje tada, da nam napišu sve što pričaju, da stave na papir. Milanke su, ona će vam to kasnije bolje ispričati, kada smo uspeli da izvučemo da su njoj policija direktno uzela parafinske kalupe, navodno obdukovane bebe koje je rodila 99. godine. Objasnit ćemo kasnije u toku. Kažem šta je sve rezultiralo, kakve smo mi muke. I onda smo zamolili, zahvaljujući promeni vlasti, da budem iskren, prethodne vlasti su ovo mogle da urade, ali nikad nijedna nije htela da napravi ozbiljan sastanak i razgovor sa roditeljima, jer je uvek nevladin sektor prednjačio u predlaganju rešenja, a roditelje su izbacivali u medije da pričaju samo lične priče. Da su ovde sve priče iste ili slične, ako ste pratili ovu temu, i onda za rešavanje uvek ima neko ko predlaže, a nikako roditelji nisu tu. E, ovoga puta mi smo promenili model. Zahvaljujući možda nekom mom iskustvu, kako vi znate dobro što ja radim ovde u Kragujevcu, svi smo ovde, da sam 15 godina zastupam radnike u sudovima, imam tog iskustva baš dosta. A imate i iskustva kada je ova tako tema u pitanju. I ova tema i u prikupljanju dokaza, i ozbiljan sam čovjek, nisam nikada izlazio u javnost sa neproverenim informacijama, nego sa potpunim informacijama. Kada smo tražili i zakazali taj prvi sastanak sa najvišim vrhom države, i hvala im na tome, to je predsedavao je Nebojša Stefanović, tada je i kao potpredsednik vlade i kao ministar policije, sa direktorom policije Rebićem, sa svim saradnicima tu iz policije, državna sekretarka Biljana Popović-Ivković. Moji su, naravno, na tom sastanku sam ja tražio da pođu svi moji saradnici iz udruženja, vodio sam tri saradnika, svi pred njima je to se dešavalo. Ja sam taj koji je predložio rešenje na bazi svog tog iskustva, na bazi dokaza koje smo im, 10 fascikla, ja sam ovdje kod vas donio, mislim 2-3 fascikle, vidite, 10 fascikla smo im odneli, na plastično na primjerima i dokazima pokazali i predložili rešenje. Mešovita komisija mora da se formira u Republici Srbiji, koja bi donela neke rezultate i pomak u ovom začaranom krugu, jer po nama i po dokumentima koje imamo, tužilaštva, pojedinci, kažem, to su pojedinci iz tužilaštva, pojedinci iz MUP-a i drugih institucija, ovi republički inspektori za zdravstvo i tako dalje, su krivi zašto ovo nije imalo pomak. Oni su zataškavali, odnosno nisu radili svoj posao. Imate dokaze? Naravno, naravno. Ja sam ozbiljan čovjek, to je prezentirano ne samo sada, nego i u vladi. I s tim u vezi, kad smo predložili to rešenje, kad su ljudi pogledali dokaze, imali smo i predložio sam rešenje da se sve bazira na zakonu o organizaciji i nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala. E, to je sušta suprotno svega što se do tada dešavalo u ovoj aferi. Čuli ste priču o zastarelosti.
Da, ne znam, ne, kaže, zastarala istraga. Gde može istraga da zastari? Za bebu, otetu bebu i dete na porođenju koja je oteta od majke, da mi oproste ljusa sa sise koja je odneta negde i data nekom. Me, ljudi moji, za tim nema igranja. Da, i opisali smo nekoliko puta i Vučiću dok je bio premijer. Napravljeni su neki pomaci i zahvaljujući sada i Stefanoviću i Vučiću, ovo će biti po nama, po dubokom uveravanju, ovo će imati takav pomak i konačno će moći da se dođe do neke istine. Da li će svi koji su prijavili stići do istine, zavisi od svih nas, a zavisi malo i od njih. Jer mnogima koji su 60-ih, 70-ih godina u ovoj priči, svi znamo da su se ovi potrudili da sklanjaju neku dokumentaciju, kakvu arhivu, možda su ju uništavali itd. Ali, ja bih tu zastao, pa ako imate neko drugo pitanje da dođemo... Pitala sam vas, dakle, na početku, kako je protekao taj prvi sastanak vladine komisije i šta ste se dogovorili? Pa evo, opet, muke smo imali. Opet mora da se vratim. Zbog Stefanović, kakve muke? Evo, kakve muke. Nebojša Stefanović, kao potpredsjednik vlade, znači mi smo napravili dogovor u direkciji policije, direktor policije Rebić je potpisao inicijativu, našu inicijativu, za što smo pokazali dokaze, svuda po mediju, pokazat ćemo poslije gledalcima, nikakav problem. Kad je otišao do Stefanovića, Stefanović je odmah dao dalju proceduru, ali odmah institucije određene prave čepove. Stefanović im traži da delegiraju svoje članove u Mešovitu komisiju. Oni opstruišu 7 meseci, ne delegiraju. Onda Nebojša Stefanović piše pismo meni i udruženju, zvanično pismo, jer ja svakodnevno pozivam u njegov kabinet. To nama nije problem. Kako je moguće da neko opstruiše državu? To sam i ja pitao. Da li je moguće tada? U tom momentu, u jednom momentu je Nebojša Stefanović postao i koordinator službi bezbednosti. Još crnje. Znači, imate ministra policije, potpredsjednika vlade, i koordinatora službi bezbednosti, koji piše našem udruženju da 2 puta urgirao, znači 2 urgencije šalje, gde u tužilaštvo, u ministarstvo pravde, u ministarstvo rada i socijalne politike, samo je Lončar odmah odgovorio i čak kao i medijima, posle informacije će biti formirane mešovite komisije, Lončar je odmah, kad su ga pitali mediji, rekao odmah se oni uključuju i zadovoljni su. I nama to nije bilo jasno, zbog čega oni to rade. Onda smo se mi potrudili da osklanjamo te čepove. Pitali smo ih da li vi želite da mi organizujemo proteste. Nikakav problem. Ili šta nije u redu u okviru vlade. I došli smo do zaključka da su neki zaostali čepovi bivših režima, kadrovi, toliko spremni da opstruiraju ovo, da nikad ne zaživi, da će se do njih doći i do njihovih ljudi. I to smo radili i išli smo mi direktno u Ministarstvo pravde gde je bio najgore. Znači Ministarstvo pravde lično, kad su oni, jedan lobi koga ovdje zanima novac, isključivo koji su gurali navodno lex speciali zakon, koji priču uvodi u korumpirano pravosuđe. Mislim, mene nije problem da kažem da mi u Srbiji, koga ćete ubediti da narod veruje pravosuđu u Srbiji? Nikog. Pa imamo na ovom primjeru. Drugo, imate na primjeru zastupanja radnika 15 godina. Vrtimo se u krug. Imamo dugove ljudima. Ja sam im to navodio goru, namesti neka sila. Naš narod zove Bog, namesti sve. Da sam ja morao da koristim svoje iskustvo na okruglim stolovima, da sudiji Vrhovnog suda Novici Peković kažem šta je ovo, ne može da mi pričaš o sudovima. Kad mi imamo da ti jedan sindikalni lider, navodim plastično banalan primjer, odlaže isplatu radnicima 82 puta. Dobro, znači smatrate da je pravosuđe glavni krivac? Pravosuđe, deo pravosuđa, pravosuđno, to su pojedinci, ne može da generalizujemo, opet se ograđujem. Mi imamo ovdje problem sa pojedincima koji su u nekom vremenskom periodu bili nosioci funkcija u pravosuđnom sistemu. I njihovi, to se zove dubinska država, rođaci, prijatelji, te veze političke i tako dalje, datiraju još od vremena Tita i ove službe bezbednosti koje je stvorio Stane Dolanc još na ovim prostorima. Toliko repove vuku i u ovoj priči. Morali smo sve da istražimo, Bojana, da bismo došli ovako da nešto predložimo. I mi trpimo posledice, pun je Nov Beograd. Tih ljudi koji su mislili i kad se raspala i bivša SFRJ i posle Savezna Republika Jugoslavije, Srbija i Crna Gora, došli smo konačno do države Srbije. I da, ja sam izneo stav na vladi pre neki dan, to je lični moj stav, dele ga moji članovi upravnog odbora i dele ga mnogi roditelji, da moja država Srbija nije otimala decu, otimala je Titova Jugoslavija, otimala je Savezna Republika Jugoslavija, otimala je Srbija i Crna Gora. Da to moraju snositi odgovornost sutra u istrazi pojedinci koji su to radili. Ali da bismo mi imali
tačno imena ko je to radio, mi moramo biti posvećeni punoj, znači punim istraživanjima i proverama na svakom pojedinačnom slučaju, kao i da se proveri postupanje svakog pojedinca nosioca funkcija državnih organa, od inspektora policije, od republičkog inspektora za zdravstvo, od sudija, od određenih tužioca koji su ovo zataškavali. Sve to je dogovoreno na toj komisiji. To vam je odgovor na ovo prvo vaše pitanje. A šta će biti prvi zadatak komisije? Prvi zadatak je usvajanje poslovnika. Prethodno, mi smo imali prvo upoznavanje sa članovima komisije, mi je bilo jasno, kad su svi delegirali svoje predstavnike, opet je 4 mjeseca trebalo da se sastanemo. I opet smo mi zivkali, išli u vladu, jer nama je određen odlukom vlade Republike Srbije od 16. marta 2018. godine. Generalni sekretarijat vlade je taj koji daje punu logistiku za kompletnu odluku. Znači da se istraži i proveri svaki pojedinačni slučaj i da se ispita postupanje državnih organa u kompletnoj aferi o rasvetljavanju svakog pojedinačnog slučaja. A to piše i Stefanović u ovom pismu. Znači šta je zaključak? Država je iskazala i nije tačno laž, jer što radi ne vladin sektor, sa jednom veoma malom grupicom roditelja koje su koristili sve vreme, država je iskazala punu posvećenost, to smo videli u ponedjeljak, da se ovo reši. I prva vlast, koja je sela, prihvatila predlog rešenja koji su nudili direktno udruženje roditelja. Ne nevladin sektor. JUKOM, kao Jugoslovenski komitet pravnika, je najkrivlji što ni mediji ni javnost ne znaju pravu istinu o bebi aferi. Nametali su zakon da ubace priču u korumpirano pravosuđe gdje se sahranjuje istina, a roditeljima se donosi rešenje, ne može da ti nađu položaj deteta, jer nemaš ti mogućnosti da kontrolišeš nikog u tom pravosuđu. I onda daje ti do 10.000 eura. Znači, meni treba da da za dva moja sina 20.000 eura. Pa ne pada mi na pamet. Neka ostavi, neka kupi svojim najmilijima to šta hoće. Mi decu i istinu ne prodajemo za pare. Šta će biti prvi konkretan potez vladine komisije? Prvo, imamo 9. jula, opet na našu inicijativu, 9. jula imaćemo taj prvi, odnosno drugi sastanak. Kako će to praktično da izgleda? Kako će raditi komisija da izgleda? Mi kao članovi komisije, pa ja bi opet morao da napravim uput. Odlično je pitanje da bismo došli do odgovora, da bi bilo razumljivo. Znači, na samoj komisiji, predsjednik komisije iz tužilaštva, doktor pravnih nauka Jasmina Kijurski. Ona je i po zakonu sebi dala pravo, izložila neki plan koji je sama napravila i tako dalje. Saslušali smo, iako su moji saradnici vidno negodovali, uznemirili se kao majke, bile su pored mene, ja sam ipak naučio na takvo, i mene se želudac prevrtao, ali moram da budem smiren da bismo mogli mi da iznesemo svoj plan. Pošto smo mi ovdje mešovita komisija, s jedne strane su predstavnici državnih organa, s druge strane smo mi, udruženje, i zato je mešovita. I onda kad sam ja, evo, saradnica možda i da kažem, apropo toga, 40 minuta izlagala ona, onda sam ja uzeo sebi pravo i rekao i da me niko ne može prekinuti. I detaljno je objasnio ovo što su gledalci imali u ovom vremenu, da, znači detaljno objasnio. Od momenta inicijative da smo je to mi predložili, bez manipulacija po medijima da idu da kažu predložila država, ovo nije tačno. Država je prihvatila ili je predlog normalan, u skladu je sa zakonom, sa ustavom i sa pravnom praksom. Jer se komisije u državi Srbije obrazovale za sve, za mnoga pitanja kao za ubistvo novinara, gardista i tako dalje. Kad je to zaživelo, ja sam izložio i plan. I ona je pokušala nama da priča tezu zastarelosti na izlaganju. Žene su počele da se, jer mi smo, znamo šta smo dogovorili, bili su na sastancima u MUP-u, znači sa pravnom službom direkcije Dobro, policije. Dobro, razumem da to, taj ja pitao, slučaj ne može da zastari. Da li su pravnici u direkciji policije glupi, a vi ste pametni? Da li ste išli vi znači, na iste fakultete? Ako je za njih prihvatljivo, kao pravno rešenje, ove priče, preko ove mešovite komisije, da tu nema zastare, jer smo vam dali dokaze o organizovanom kriminalu, i jedino ispravno ne može da se pozivate na krivični zakon, svi dokazi koji budu prikupljeni moraju da idu na sto svim članovima komisije, kako o postupanju u svakom predmetu, tako i o postupanju državnih organa. Dobro, ali kako će to praktično da izgleda? A ja upravo pokušavam. U slučaju jedne, recimo, nestale bebe, Pere Perića, kako će ta komisija da radi? Od čega se kreće? Šta je palo? Kreće se, od prvo mora da postoji prijava.
Znači, jedna krivična prijava upućena, bez prijave ne može. Jer su muntali roditelje, dosta su izavlačili kroz anketni odbor, kroz razne radne grupe i tako dalje. Ono što je dogovoreno, znači, mora da budu prvo prijavljeni slučajevi. MUP-u ili tužilaštvu. Te dve stvari. Bilansiranje tih prijava i kreće se redom. Znači, dolazi se do prijave. Bez roditelja ili srodnika ne može da se ide u prijavu, to mi ne damo. Jer smo to dogovorili sa vrhom države. Ovdje su roditelji i srodnici koji potražuju istinu o svojoj deci i srodnicima i kontrolori i partneri u tim istragama. Ne kao do sada. Ti postaviš tamo, prijaviš nekom tužiocu, on ode tako ili mu naredi nekoj službe bezbednosti, te komunofašističke titove, još komunjarske službe, koja je njihovoj deci, koji ne zdrži dan danas kao taoci, hvala Bogu, evo, skrenuo sam s teme, ako Bog da, naša srpska služba bezbednosti se napravi, pokušava se. I znam dosta od toga, ali nije to tema. Ali ovoga puta nema milosti. Predlog je da se ide na lična imena. Naša država Srbija nije otimala decu i ne može nijedan nevladin sektor da nabija ovoj državi da pripisuje zločine. Nek pripisuje to i Hrvatima, nek pripisuje Slovencima, nek pripisuje Makedoncima, Bosancima i tako dalje. Svi su oni sad postali nezavisne države. Šta ćemo sad? Sve lupimo na teret državi Srbije što je radila Titova Jugoslavija. Pa ne može. Nek se dogovore oko toga. E, a kad dođemo do dokaza i kad iznesemo materijal od pojedincima, a već ih imamo, jer nam se premnogo insajdera javlja, ja ne bih o detaljima istrage, koleginica će posle da kaže neku reč o tome, jer ima lični primjer, ima i sina i brata u priči, tako da smo mi ubeđeni da ćemo ovo izgurati. Da li postoje rizik za nas? Da, ogroman rizik. Pretnje smo dobijali, evo, ako mi dozvolite samo još dve rečenice. Izvolite. Ja sam kao primjer na vladi Srbije, u vladi Srbije, na sastanku komisije, naveo jednu zataškanu pretnju ubistvo meni i porodici. A zašto ovdje to niste prijavili? Prijavljeno, slušajte, zataškanu, pazi, pratite me, od strane policijske uprave u Kragujevcu, ovdje direktno, i da je bio bivši načelnik policije Ivan Đorović i sada koji je koordinator policijskih uprava u Srbiji. Meni to nije problem da kažem. Kako je zataškana? Dobijam ja pretnju ubistvom, da će mi pobije. Čovjek me zove, ali isti dan se nalazim u kabinetu kod Ivana Đorovića. Izlazim u jedan sat. Kad sam odneo sve policiji u Kragujevcu, jer oni ne znaju, oni su za mene iza leđa pričali svašta zbog radnika, i onda mu iznosim dokumenta šta ja radim. Istražujem bebi mafiju, imam dva sina u priči i tako dalje. I nemoj više da ovi tvoji, tako sam mu rekao, radim i to iza leđa. Nema smisla. Ja sam od njega izašao jedan, ne pišem detalje. U 4 sata popodne kući. Ja sam otišao na popodnevni odmor, sedim u porodičnoj kući, ležim, dobijam pretnju, ja se svakom javim na telefon, nikom ništa ne dugujem. Dobijam pretnju da će im dođi da mi pobiju porodicu, da znaju sve i koga imam, i sine, i ćerku, još i tako dalje. Ne mi prijavo, prvo me probudio, ja sam bio malo polusanjen. I onda sam se malo stabilizovao, pošto imam iskustva sa takvim ljudima, da skratim, razgovor je trajao 25 minuta sa nasilnikom, sa sileđijom. Gdje sam ga ja doveo u jednu situaciju 25 minut, 5 puta ga pitam. Zašto me zove? Kaže mi doslovce, citiram, to stoji u prijavi. Ako budeš pomenuo mog rođaka, Bogoja Nikolova, bilo gde, pobiću ti. Ne, to je citat pretnje. To je citat pretnje. Ja se obraćam, krivična ide hitna na zapisnik. Policija godinu dana ne saslušava potencijalnog naručioca. Pazite, ako pomene neko ime... Kad je to bilo? Koje godine? 2013. Molim vas, slušajte me ovo pažljivo. Ako je pomenuto neko ime u pretnji, da li je najnormalnije da se odmah taj čovjek, policija, da ga zovne, da da izjavu? Ima službena informacija, primjer od građana. Da pita šta imaš ti od toga? Onda ja odlazim, intervenišem, kažem, daj da vežete mobilne telefone čovjeka na koga se pozvao taj. Njegov mobilni, fiksni od kuće, moje telefone, umrežite. I sad taj, naći ćete listing. Prolazi godinu dana, izlazi, policija saslušava istog tog doktora. Saslušava ga, pokazat ću papir, iz predmeta ću da vam pokažem ekskluzivno. Papir u kome pisano jedan inspektor postupajući piše rukom, pa ga prekucava. Gdje ga je mogo saslušava? U kafani, kod njega u bolnici, ili negdje na piću, na ulici. Molim vas, ovo su vrlo ozbiljne stvari. Naravno da ćemo insistirati na svemu. Ja sam naveo primjer kako se meni pretilo. I to će biti deo posla. Naravno. Znate što? Ako ja pitam čovjeka 5 puta da nisu moja djeca kod tebe, što mi pretiš? I dobijam čutnju da se meni na kraju razgovora daje
kaže da napravimo sastanak u Kragujevcu, ja sam u Beogradu, zovem se neki Marinković Dragan, prvi put čuo, tako mi se predstavi, možda je lažno ime, da napravimo mi sastanak na obostrano zadovoljstvo. Pazite, na obostrano zadovoljstvo, mafijaški izraz, da ti mene nudiš pare. Tada je prokuvo želudac. I rekao bi, voleo bi ti prijatelju da te vidim. I tu da stanem. Ja sam ispričao i ličnu priču, moje muke, znate vi kao novinar, razno 15 godina. Milanka, vas je lična priča motivisala da se uključite u sve ovo. Objasnite našim gledalcima šta se vama dogodilo. Pa ja imam u mojoj porodici dve otete bebe. Odgovorno tvrdim otete bebe. Moja majka je rodila 1976. godine u porodilištu dečaka. Ja sam se porodila 1999. godine ovde u Kragujevcu u porodilištu. U cijelu ovu priču negde taj moj porođaj, sve se to desilo nešto iznenada. Imala sam negde u glavi da je možda nešto loše urađeno na porođaju, jer je trudnoća bila savršena trudnoća. Sve je bilo u redu. I onda 2002. godine, kad se ova priča otvorila baš na vašoj televiziji, moj pokojni deda je odgledao i rekao mi je neka dešavanja iz moje porodice od ranije, da su imali tu neku sumnju oko tog mog brata, i onda sam ja ušla u sve to. Prva ta neka grupa sa kojom sam bila 2002. i 2003. godine, tu smo se sastajali u Kragujevcu. To je grupa iz Soko Banje. To je ekspertska grupa. To je najverovatnije bila neka priča vezana sa tadašnjim nekim delovima koji su pokušavali to da zataškaju. Naravno, ja sam to brzo povezala, jer došla sam u situaciju da me na jednom sastanku gospođa koju je, čak šta više, gospođa Kiurski pomenula na sastanku da će biti istraživana, tražila mi je 20 maraka da mi pipne papire da bi mi rekla gde mi je dete. Tako da sam ja u tom trenutku shvatila da je to čista propast, da tu, bez ikakvih informacija prethodnih, jer prosto sam shvatila da smo navučeni tu i ja sam se odatle povukla. Što se tiče, sad, to je neki moj početak. Ja prosto pričavam taj početak jer to je neko putešestvije ne samo moje, nego većine nas. Sad, konkretno što se tiče mene, konkretno da vam kažem, moj brat se u knjigama u bolnici vodi kao mrtvorođeno dete, u knjigama u matičnoj službi se vodi kao živorođeno dete. U slučaju mog brata došlo je do klasične zamene, što se vidi na dokumentaciji. Znači, ne pričam ništa na pamet, nisam vidovnjak, nisam luda, znam šta govorim, dokumentacija do koje smo došli govori da je došlo do čiste klasične zamene. Neću da idem u detalje, nemojte da mi zamerite. Tako da smo mi uspeli da uđemo u trag čoveku koji je zamenjen. Neću izlaziti ni sa slikom, ni sa nekom konkretnijom pričom dok ne dobijem DNK analizu, jer u našoj javnosti se pojavljuju ljudi koji govore da su našli srodnike decu bez ikakvih dokaza. Osjećam i ja to, isto to mene boli, ali ja smatram da je jako neozbiljno i za te ljude koji to rade i za ljude koji to gledaju da u takve priče veruju. U redu je, možda su zaista našli, ali po meni je neozbiljno i mislim da je to da su to neke priče koje su mediji javnost koristili da nas sažaljevaju, da nas mislim, eto, jadni ljudi. Ne, mi nismo jadni ljudi, mi govorimo na osnovu svega onoga što smo prošli, što smo prikupili. Znači, ako si našao nekoga, to moraš da potvrdiš DNK analizom. I nikako drugačije. Sve ostale su priče koje ne mogu čak da pokrenu ništa ni kod državnih institucija. Da budemo jasni. Što se tiče mog deteta, porodila sam se 99. godine. Porođaja se ne sećam, jer su mi nakon konstatacije da mi je dete mrtvo u stomaku, došao je čovjek u zelenom. Ležala sam na porodilištu, uradili su mi ultrazvuk, digli su frku, paniku, nigde nikog nije bilo ceo, mislim, pola dana, onda su mi rekli na ultrazvuku da je dete mrtvo, ja sam počela da plačem, oni su počeli da je histeriš, oni su mene ubacili u stres, u agoniju.
i vratili su me na porodilište, onda je došao čovjek koji mi je dao u zelenom odelu, znači pretpostavljate da je anesteziolog, dao mi je nešto u braunilu koja je već bila postavljena, te se ja ničega ne sjećam do ujutru dok me suprug i pokojna majka nisu pozvali. Kada sam se ja probudila i postavila mom mužu prosto pitanje gde je moje dete. Znači, ja se ničega ne sećam, on me je podsjetio da je, šta je tebi Milanka, pa dete je umrlo. Nakon toga se nastavlja 4 dana agonije na ginekologiji, gde ja insistiram da vidim svoje mrtvo dete. Opet ajde da kažem da su me udarili direktno pesnicom u čelo, rečenicom, to je mrtvorođeno dete, to je patološki otpad. Znači, sve što su radili su da šokiraju. Ne, opet vam ponavljam, ovo je moja priča, ali sve priče su slične. Sve su slične. Da, da. Ja sam 4 dana insistirala na tome da vidim dete, da bi oni na kraju, davali su mi bensendin, ja sam insistirala da prekinu da mi daju bensendin, jer ja sam spavala, ja ništa nisam mogla ni da vidim ni da čujem. I to je bila opšta gužva i to sam insistirala da mi ne daju. Da bi peti dan, neću da pomenem imena zbog... Pomeni slobodno, Milanka. Nikakav problem. Dobro, ona je bila klinički psihijatar. Nema veze, bre. Gospođa Slavica Đukić-Dejanović. Ja nisam znala ko je to. Nikakav problem. Peti dan ujutru, došla je žena u belom mantilu, uzela stolicu, prišla i ona meni kaže, znate šta, meni su kolege, rekli, pa je to prosto po službenoj dužnosti, ne znam, ja se više ne sećam detalja, da dođem da porazgovaram sa vama, vi tražite da vidite svoje dete. Ja sam pitala da u čemu je problem da ja dižem ovoliku frku i da mi dodajete dodatni stres posle svega. Dajte mi moje dete prvi poslednji put u životu da vidim. Jer majka je svesna, ja ne znam da li ste vi imali to zadovoljstvo da budete majka, ali majka postaje svesna svoje bebe još u stomaku. A svi ostali se srode sa bebom. A vi vaše dete osjećate, vaše dete je za vas živo pre nego što se rodi. Međutim, to je ista priča bila, mislim, to je patološki otpad i oni mene otpuštaju posle 2 sata, ne dobijam otpusnu listu, ne dobijam ništa. Posle toga, rekli su mi da će za 15 dana da mi stigne obdukcioni nalaz, nije došao, sad bi ovo malo da vam skratim, nije došao obdukcioni nalaz, kreće ono nesrećno bombardovanje, suprug odlazi na Kosovo. Poslednja rečenica pre nego što je krenuo na Košare je bio, molim te Milanka, samo iščupe šta je bilo sa detetom. Desilo se šta se desilo, nema ga i kraj, samo iščupaj šta je bilo. To je prvorođeno dete. Međutim, oni su meni rekli u maju mesecu, uhvatili su me onako za kragnu i izbacili me napolje. U maju mesecu, koja si ti normalna žena, došla si u sred bombardovanja da tražiš obdukciju za tvoje dete. Dete je spaljeno, ratno stanje, dete je spaljeno. U junu mesecu, kada je moj suprug došao sa Košara, otišli smo ponovo, patolozi su rekli da je dete tu, da ja lažem. Mom suprugu su rekli da ja lažem, s obzirom da je moj suprug zbog posla koje je radio tada imao direktne kontakte sa njima. Oni su ga poznavali, oni su, mislim, prosto tako mene napravili ludakom ispred mog supruga i ono kao, ne, mi to nismo rekli. Onda su nam rekli da dođemo u julu mesecu. Mi smo došli 7. jula, tačno se sećam. Tada su rekli da se dete udavilo s pupčanom vrpcom, sve to u redu, imaćete vi još dece, ali eto, prosto, dešava se, dete pritegla pupčana vrpca, umrlo, udahnulo plodovo vodu i zdravo. Međutim, kada je krenula ta gužva, 2002. godine, ja to zovem gužva i papazjanija, ja dobijam papire da je obdukcija urađena 22. februara 1999. a ne 1. jula 1999. kako su oni rekli. Ni tada kada su mi rekli da su navodno uradili obdukciju, to vam pravim paralelu, da znate do koje granice su išli sa manipulacijom. I nakon toga kreće dugogodišnji haos u prikupljanju dokumentacije. Nije tu bio samo problem nama, roditeljima i srodnicima sa jednom bolnicom. Znači, to je bio opšte rasulo u Srbiji. Nijedna bolnica nije htjela da odradi po zakonu. Znači, mi ne tražimo ništa što nije naše. Mi tražimo našu dokumentaciju. Šta u tom slučaju bolnica treba da uradi? Bolnica treba po zakonu o zaštiti prava pacijenata da dozvoli kompletan uvid i da da fotokopije
sve dokumentacije koje je vezana za majku i za bebu. Ako je krvni srodnik u pitanju, onda krvni srodnik prilaže neki dokument kao dokaz da je krvni srodnik. Tu postoji kompletno, postoje vam protokoli porođaja, da vam sad ne širim, postoje protokoli porođaja, matični listovi, postoji obdukcija, znači na bebama obavezno, mrtvorođenim i živorođenim bebama koje su umrle, obavezno se radi obdukcija, znači imate i patologiju. Ali hoću da vam kažem da je to 16-godišnja agonija bila, nama se ta agonija prekinula pre 2 godine, ovde u Kragujevcu. Kad se promenila vlast. Kad se promenila garnitura, to ću vam dodati, ispričat ću vam to. Prosto ti ne daju dokumentaciju, te poplavljena, te bombardovana, te, mislim, eto, prosto moji sugrađani, ako niste znali, bolnica nam je u Kragujevcu bombardovana. Eto, mislim da znaju prosto sugrađani. A da, inače bombardovane su inače i sve bolnice. To su prethodne garniture, samo Milan, znate, to su prethodne garniture. Da, ne pričam, kažem naknadno. Korišćeni su brojni izgovori da vi ne biste dobili dokumentaciju. I to je sve nešto, daju ti tako nešto po nešto, za to ostalo što nemaš, oni te ubeđuju da je bolnica bombardovana, bile poplave, Bože sačuvaj. E, onda se menja ta garnitura u Kragujevačkoj, sad vam pričam konkretno o Kragujevačkoj bolnici, menja se ta garnitura u Kragujevačkoj bolnici, mi odlazimo na sastanak kao udruženje, tamo nailazimo na, kako bih rekla, apsolutno razumevanje. Dakle, to razumevanje se svodi na to. Ljudi, sve što imate pravo po zakonu, vi ćete dobiti od nas. I jeste li dobili? Naravno. Jesmo. E, upravo tu dolazimo. Tu je presek. Upravo tu dolazimo. Tako i počelo da se otkrije. Radiša je već 2013. Izvinite. Evo, sad ću ti kažem, 2012. 2012. Samo da vam on to pročita. Ovo je pravi dokument. Ja bih zamolio vas da pročitate ovaj papir iz bolnice, ako može. Ovo došto je podvučeno, zadnji taj pasus. Po nalogu Republičkog inspektorata za zdravstvo, tadašnji direktor klinike za ginekologiju i akušerstvo je ovaj spisak postojeće dokumentacije dostavio Republičkom ministarstvu zdravlja Kragujevac i Ministarstvu unutrašnjih poslova Kragujevac, kao i drugim službama koje su bile u sudskom procesu takozvanih nestalih beba. Ovaj spisak dokumenata nestao je 21.1.2003. godine. Da vidimo šta je nestao. To direktor klinike za ginekologiju i akušerstvo, profesor dr. Aleksandar Jovanović, stoji u... To je iskreno napisano. Znači, to je papir, imam i original, nego sam svud po medijima ga dam. Ovde piše da je po nalogu. I čijem nalogu? To su istorije bolesti i sve ostalo što je uzeto, znači, iz bolnice, kada ono kažu nema dokumentacije. Gospodo moja draga, dokumentaciju je pokupili pojedinci iz policije i službi bezbednosti. Pomenuli ste parafinske kalupe na početku emisije. Možete da objasnite? Smo mogli mi na ovome da pokrenemo. Ali ajde malo ozbiljimo. Čekali smo još nešto. A to je bilo na Milankinom uvidu. Pošto nam je, evo ovom prilikom da mu se zahvalim ja, gospodinu ovoj novoj garnituri, direktoru Sazdanoviću u Kragujevačkoj bolnici, iz razloga upravo taj sastanak, bez obzira, samo mu je predočeno sa naše strane. Direktore, mi smo imali neprijatnih iskustava sa prethodnicima vašim. Hoćete li vi ne da izađete nam u susret, nego radite po zakonu, prosto, da vi omogućite svim roditeljima i srodnicima koji potražuju da im iznesete sve što bolnica raspolaže i da naložite vašim dole podređenima da to moraju da rade, da se mi ne bi perali sa vama ovde. Jer u suprotno, mi smo spremni na sve, jer nema potrebe za tako, ali da opet predočimo. Čovjek nam izašao, neko rekao pobogu, pa to je naša obaveza. Čak su ga ove televizije nacionalne intervenisale povodom toga. To je obaveza njihova. I hvala mu na tome. I na jednom od uvida nailazimo na ovaj papir. Ovaj papir, Milankina dokumentacija, za koju se ona žena muči 14 godina, nema, na njen uvid, na koverat, kaže nama usmeno... Tada su nam pokazali koverat. Koverat. Na koveratu piše... Na koverti piše, hoćete vi da pročitate. I onda mi smo samo, na koverti je pisalo da je uzela policija... To što piše tu, to je pisalo na koverti. Evo vam to, slobodno vi pročitajte vi. Povodom vašeg dopisa, broj taj i taj, od 21.3.2016. obaveštavam vas da se parafinski kalupi broj taj i taj, a koji se odnose na mrtvorođenu bebu Milanke Momčilović, ne nalaze u arhivi službe za patoanatomsku dijagnostiku. Kalupi su predati 2.4.2004. godine ovlašćenom licu MUP-a. Tu stanete. Docent dr. Slobodanka Mitrović, načelnik službe za patoanatomsku dijagnostiku. Ko je uzeo kalupe Milankinog, navodno obdukavnog deteta, šta piše na papiru? Ovlašćeno lice MUP-a. Ovlašćeno lice MUP-a. E, tu je sad lampica. Ovde imate. MUP uzima dokumentaciju, da uprostim priču.
imate dokaz, MUP uzima kalupe. Nema više priče, poplave, Jana Mara, to pada u vodu. Sklapamo mozaik, mi smo tako i konstruisali priču u direkciji policije, kad smo bili. Nema smisla celu jednu instituciju policije ili tužilaštva uvlačiti ovo. Ovo su radili pojedinci, koji su zataškavali po usmenim nalozima istrage. Znači, ovo je sklonjeno jer se zna da Milankino dete nije umrlo. Znači, i sad, ako ona tada treba, obzirom da je muž to što jeste, malo ozbiljniji čovek i možda se plaše njega, i onda jednostavno mi moramo da sklonimo ovo. Pa onda, neka vam kaže ona, šta dolazi kad odlazi kod postupajućeg inspektora MUP-a da daje izjavu po krivičnim prijavama? Šta su parafinski kalupi? To su parafinski kalupi su kada se uradi obdukcija. Ostavlja se isečak mozga, pluća i srca. I to se trajno čuva. Znači, isečak je nosilac biološkog materijala. U ovom slučaju, sklonjen je biološki materijal. Oni, ako su hteli da uzmu kalupe, da urade usporednu DNK analizu, oni su u tom slučaju trebali da pozovu nas kao roditelje i da kažu, jer, apropo toga da vam samo kažem još jednu stvar, tada su nama 2002. godine, ajde da kažem, navrzli tu zastarelost. To je zataškavanje bilo. Nametnuli, i sad nametnuli su, navrzli su nas, uvrzli su nas kroz. Ja vam pričam prave reči, zavrzli su nas. I sve što je starije kao od 5 godina ne može da bude istraživano. E, ja, moj slučaj je bio malo mlađi od 5 godina. Te tako su oni tada, verovatno u tom svom postupanju koji su morali da rade, morali da urade nešto u istražnom postupku. I verovatno neko zna, ne kažem verovatno, ali sigurno zna da je moje dete živo. I da tu unutra nije biološki materijal koji bi odgovarao mom i mog supruga, odnosno biološkog oca ovog mog deteta, te su tako oni lepo gospoda pokupili i odneli dokaz da to nije obdukovano moje dete. Ja tvrdim odgovorno da je moje dete živo. Ja sam godinama, pošto sam videla da priča nikuda ne vodi, svi smo mi onda pokušavali da tako nešto sami čeprkamo, pa znaš ovde, pa znaš onde, pa moliš, pa ideš, pa boriš se za svoje dete. Jel možete sami? Da li roditelji to mogu sami? Ne može, ne može. Uđeš u začaran krug da se boriš sam. Ko može da se bori sam protiv mafije? Protiv sistema. Ova bebi mafija su pojedinci u samom državnom sistemu. Što on kaže, Radiša. U dubinskoj državi. Oni moraju imenom i prezimenom. Oni su vezani u lanac. Da odgovaraju. Znači, nisu svi tužioci zataškavali. Nije svaki policajac ovo. Ili inspektor. Inspektor. Znači, to mora da se odvoji. Gledajte, mi smo 2002. godine tu i 2003. doživljavali od inspektora koji su bili postupajući za naše slučajeve. Recimo, ja sam bila sa suprugom, evo reći ću šta ima veze, Kragujevčani znaju mog supruga, on je bio vojno lice, vojni policajac, on je sad trenutno u penziji, tada nije bio u penziji. Mi smo otišli da damo izjavu, čovjek nam nije uzeo izjavu, on je nama ispirao mozak da mi idemo kući jer mi imamo još dece. Mislim, prosto, razumete, meni je to je zastrašivanje, čovjek je nas zastrašivao, on je pitao imate vi još dece. Razumete? O drugim roditeljima šta je radio? Našoj sugrađanki Veri Vukomanović je javni tužilac rekao da je dobio od Centra za socijalni rad papir da je ona dala dete na usvajanje. Zamislite. Ta isti inspektor je porodici Savković rekao, isto naši sugrađani, da je otac, pazite, inspektor, kaže da je otac dao dete. Strašne stvari. Razumete, znate šta su oni sa nama radili? To je bila jedna manipulacija toliko beskrupulozno, u oči te gleda i lažete. I još te pravi budalom. Pravite budalom, to je strašno. Pokušaj da napravi budake od svih roditelja, to je akcija 2002. i 2003. godine, to je pažljivo. To vam je ono 20 maraka, znate, ono gledanje kase, ono te stvari. Dozvolila im država i pokojni Srba Ranđelović, šef uprave kliničke policije, koji na kraju završio sa rupom na čelu, znači šef UKP-a koji je koordinirao radnom grupom zadnjom posle anketnog odbora, on je navodno izvršio samoubistvo. Ja sam na okruglim stolovima pitao da li je moguće, nekako mi nije logično da rupa na čelu, da nekako neko može se ubio ovako, da ako se ubio, obija se ovdje ili usta.
mislim, znamo na osnovu filmova. Dobro, nećemo sad o tome. Pričamo, to je bio opet čovjek iz policije koji je završio 2 metra ispod zemlje. Da, to je dijagnoza priče. Moram da vas pitam, kakva je sudbina nestalih beba? Šta se sa tom decom... Mogu ja da kažem za sudbinu moje nestalih beba? Šta se sa tom decom... Ti ćeš postati, jednu sekundu. Slušajte me sad ovo. Gde su ta deca završila? Da li su ona prodata, da li su poklonjena? Slušajte, tokom ovih 16 godina, vi znate, ja sam paralelno s radnicima radio sve godine krijući, ja su ove grupe postojale, nisam hteo da se mešam, ali moje istraživanje i posle, deljeći sa njima iskustva i materijale do koje je dolazio, na monstruozne stvari smo nalazili. Više načina prvo otmice i prodaje te beba je bilo. Od takozvanih fiktivnih porođaja, to je zamena dece, doktor ubacuje i upisuje porođeni protokol u prazne rubrike, neko kom je nameračio da dete namerio, da bi preskočio postupak usvajanja, koji je bio malo rigorozni. Znači, majka fiktivno leže tamo u bolnički krevet, nekom se proglašava mrtvo dete, ovoj majci se daje drugi, treći dan, ona normalno iznosi dete kao da se porodila, nikad nije bila ni trudna, i vodi se kao biološka majka, nije, znači, čak ni usvojila dete. Drugi način je igra preko centara za socijalni rad. Mrtvo dete se odnosi u hraniteljske porodice, zbrinjava se u neke centre, navodno nađeno, pokriva se zapisnicima i tako dalje. Onda se opet usmerava preko centara i dosta veliki broj dece je ovde misteriozno završio i u inostranstvu. Treća stvar, što je, ja sam čuo, ja nemam dokaze za to, ali ja bi da iznesem ako dozvolite. Jer mi smo se naslušali svega. Mene je najmonstruoznije bilo kada sam slušao priču o prodaji mrtve dece, koje su stvarno umirala po bolnicama u Srbiji. Znači, nije ovde sve da kažemo da je živo. A zato treba ta puna istraga, da se dokaže stvarno kom je umrlo dete, kom nije. Evo, recimo, ja sam jedini čovek u ovoj priči koji je preuzeo, ono što ja znam, na osnovu priča moje supruge, tuđu decu, 2 sina, blizant, pokopao, mene ovo tužilaštvo nije dozvolilo dozvolu za DNK analizu. Znači, ja sam imao mogućnost. Zato sam ja ušao, napravio udruženje sa roditeljima i kad smo im navodili plastične primere gore. Sad, razmislite logično, preteti ubistvo. Kompletna dokumentacija moje dece, ovolika hrpa, sve nelogično. Vi imate, rodevaju se deca identično rođenju posle 2,5 sata. Na dečijem odelenju, na ulasku i sva se navodno vode na dečije odelenje. U tom prelazu deca nestaju. Od porodilišta do dečijeg odelenja. Dete od deteta, na upisu na dečije odelenje, na rođenju se razlikuje posle 2,5 sata 5 cm. I pitam ja one kvazi stručnjake, i oni mene drsko objašnjavaju da je moguće. Pazite, ako dete ima problem na rođenju, i ti ga zbog tog problema prebacuješ na dečije odelenje, onda, najlogičnije, ti nema šta da premeravaš dete. Ono ti je rođeno, te kilaže, prebacuješ dokumentaciju. Ti ovdje dobiješ druge podatke na ime tvoje supruge, druge podatke 5 cm. Primaju tu decu moju 2 različita lekara u popodnevnoj smeni. Svi znamo da naša Kragujevačka bolnica ima samo jednog lekara dežurnog. I tako dalje, da vam krenem samo manipulaciju, naveo sam plastično kroz moje primjer. Razumem. Milanka, šta vi smatrate da se desilo sa vašim detetom? U šta verujete? Pa, vidite, ja dokaz imam da je moje dete živo, ja to tvrdim odgovorno, dok ovo nisam imala, nisam smela da tvrdim, ja sam samo, do tog trenutka sam samo htela istinu, ništa više. Od trenutka kad sam dobila ovaj papir, ja tvrdim da je moje dete živo. E sad, ja sam nešto, nakon tog povlačenja iz te grupice, ja sam to nešto sama, ajde, savjetuje suprug, prijatelji, rođaci, ajde, ajde, još uvek po institucijama je imalo ljudi koji hoće da pomognu. I tako sam ja nešto, ajde neću da pričam u detalje, svašta nešto nakupila od dokumentacije i jednostavno sam došla do zida. Međutim, kad je ovo udruženje, kad je Radiša udruženje napravio, osnovao, ja sam prišla u udruženju, što je bilo normalno, i kada sam ja njemu izručila tako sve to komplet što sam ja skupila, ja sam bukvalno sve odradila, samo nisam znala da protumačim što tu piše, eto, bukvalno. Tako da smo na osnovu, e sad gledajte ovako, znači, 10 godina meni, kao jednoj majici, koja zna ovde ovog pa ga moli, pa zna onda onog pa ga moli, je bilo dovoljno da odradi nešto i da dođe do nečega. Onda vam je jasno zašto su te istrage zataškavane.
prepušteni roditelji sami sebi. Onda vam je jasno. Mi onda smo im okupili i jedino udruženje koje su pravili roditelji i srodnici ovdje kod nas u Skupštini grada, prva platforma. Mi smo donijeli platformu o zajedničkom nastupu roditelja prema državi. Još 2015. godine. Što? Između vremenu, posle presude Jovanović, napravljeno još jedno udruženje koje mi zovemo preduzeće za lovu. Znači, to nema veze sa udruženjem. Pomenuli ste presudu Jovanović, objasnit ćete posle našim gledalcima. Naravno, vrlo rado. Znači. Treba odmah da... Povodom presude Jovanović, pošto je nevladin sektor, se toliko trudio da tu presudu Jovanović zloupotrebi, da nametne... Kakva je to presuda? Samo nam to... U izreci jedan presude stoji da je država Srbija obavezna da Zorici Jovanović isplati 10.000 eura kao nematerijalnu štetu za pretrpljenje i tako dalje. Dobro, u izreci dva, nešto sporno? Slušajte, ovo je najozbiljnije. Izreka dva presude kaže da se u istim i sličnim situacijama Zorici Jovanović svakom roditelju ili srodniku država je obavezna i dužna da omogući istinu o sudbini prijavljenog slučaja za oni kažu, nestanak bebe i deteta. Eto, tu stajemo. I koristeći upravo tu izreku dva presude, nevladin sektor je visio u Komitetu ministara Saveta Evrope, nametao zakonsko rješenje i ubacivanje priče u pravosuđe, što mi kažemo korumpirano, za nas jeste, jer znamo kako smo prošli ovdje, za nas to jeste, i mi smo blokirali to. I hvala ovoj vlasti. Tri puta smo blokirali namjere nevladinog sektora da ubacuje priču na sahranjivanje istine i onda smo predložili ovoj vlasti rješenje. To je nezavisna mešovita komisija i idemo na pojedinačnu odgovornost pojedinaca koji su radili zločine. Na kraju, kad se to bude sve istražilo, njima mora biti oduzeta kompletna imovina, jer kaže naš krivični zakon, imovina stečena krivičnim delom, oduzima se, kraj. Monstrumi i zločinci koji su otimali tuđu bebe i decu, na tome svoju sreću gradili, sreću svoje dece i porodice, sve to mora da im država oduzme. Znači, ima tu zakonsko uporište. Što se tiče samih istraga, trudili su se, neukim roditeljima objašnjavali da ne mogu da se rade istrage jer nemamo zakonskog osnova. To je pokušala i nama tužiteljka u ponedjeljak, ova Jasmina Kjurski, da nam iznese šta kaže krivični zakon. Onda sam ja preuzeo priču, na moje izlaganje pomenuo zakon o organizaciji nadležnosti državnih organa, u suzbijanju organizovanog kriminala, izveo dokaze, naveo dogovor, razgovore sa pravnom službom direkcije policije, kako smo došli do rješenja i da je to u skladu sa ustavom, oni su prećutali. Onda sam im dalje išao nametnuo poslovnik o radu, jer komisija mora donese poslovnik. Onda sam im ja, oni, pošto su oni rekli da ga donesu, ne, mi smo inicijatori. Ovo se radi, gospodo, zbog nas. Čak je Milanka pored mene, malo je uznemirena, pitala, samo gospodo, vi ispred države, ajde kažite, zbog koga se radi ovo? Da li se radi zbog vas ili zbog nas? Kom je treba ovdje istina? I nemoj da pokušavate, nikakvo preglasavanje u komisiji neće biti moguće, jer smo mešovita komisija. Jer će onda ta komisija izgubiti svoj smisla. Evo ga poslovnik o radu i gledalci mogu da vide, znači ekskluzivno. Dobro, to su nam prijavljeni srpljive stvari. Moram sada da vas pitam koliko ima prijavljenih slučajeva nestalih beba, pošto ste rekli da će komisija reagovati samo u tim slučajima. Mi smo dobijali zvanične podatke na pregovorima u direkciji policije, dobijali smo neka cifra se vrti oko 600, što oni imaju kao MUP. Druge podatke imamo iz izveštaja radne grupe Srbislava Ranđelovića, pokojnog, to što sam pričao malo pre, 1389. Treća cifra, imalo još neki anketni odbor, valjda je osnovao još jednu radnu grupu 2010. godine. Mi smo dogovorili na sednici komisije da mi mnogo nešto, mi znamo okvirnu cifru, negde po nama je oko između 2.500 i 3.000 prijavljenih slučajeva. I tada, svaki pojedinačni slučaj mora detaljno biti ispitan uz roditelja ili srodnika kao kontrolora. Vidite Milanku, ona je odradila maltene deo istrage, ogroman. Videli ste prilasko sudu, vama smo pokazali, nije za gledalce. Vama smo lično pokazali sliku na osnovu da li ta osoba liči na Milanko. Vi ste se malo stresnuli. A mi smo to dobili na bazi istrage. Mi nismo ni znali kako to dete izgleda. Papiri. Znači, na bazi papira. I mnogima smo mi ovdje pomogli. Ja bih pomenuo jedan slučaj Stanice Blagojević. Čuli ste mu su mediji za ženu koja je u Austriji uspjela, uhvatila Milanka. Mogu li? Znači, ovako uspjela je ćerku da učupa. Pošto nije imala prilike, živjela je sa Nemcima u drugim uslovima i tako dalje, prišla je, očupala je ćerku, nasilno, ona bi je prijavila.
Isto to mukotrpna istraga rađena, evo ja je pozdravljam ovoga puta. Evo sad se žali na društvenim mrežima kako je tuži bivši muž, da ona navodno iznosi neistine, a ona je DNK analizu jedina u Srbiji pokazala pred medijima, potvrdila, znači da je biološka... Što je u stvari jedini validan. Jedini validan dokaz, znači na koju je uzela DNK analizu. Pa sva su sredstva ovdje dozvoljena, Bojana. Sva su ovdje sredstva dozvoljena za decu. Mene nije bio problem da se kao predsjednik udruženja, upravnog odbora udruženja, potpišem na svakom dokumentu. Svima, da li je to vladi, da li je skupštini, da li je ministarstvo, bilo kome, za decu se radi sve, baš sve i sva su sredstva dozvoljena. Neka tumače oni šta to znači. Da li možda imate podatak o tome koliko ima slučajeva u Kragujevcu? U Kragujevcu imamo bilansirano preko radne grupe Srbine 122. Imamo taj podatak, ono što sam ja video u tim zvaničnim dokumentima. 122 ima prijavljena slučaja. Od tih 122 nama je polovina se javila ljudi. Ali polovina još možda čeka, jer su opečeni iskustvo, kao što je bila i Milanka. Znači, ljudima su uzimane pare, dozvolila država, službe i ti monstrumi u lancu organizuju jednu grupu i Milanka je pomenula malo pre, organizator te grupe, jedno ime, koja je se predstavljala lažno u Srbe, Ranđelović, asistenciju tada pokojnog, država je njih proglasila ekspertskom grupom da bi manipulisali roditeljima, vodili ih po nozinama, da im se gleda u šolju, u pasulj, u ikone. To je radila ta žena. Uzimali im pare, ovamo navodno, ona zna gdje ti je dete, a u stvari dobija od službe deo imena, kanališe ih i onda ih napravi budalama. I onda 83-4 predmeta ubaci ona kao jedna tužba sa nekim advokatom iz Soko Banje, ubacili su u Strasbur. I mi smo ih postavili neka pitanja preko društvenih mreža kako je to završilo, zašto su ovdje roditelji obmanuti. Ima li slučaja nestalih beba u novijoj istoriji? Ima. Imaju slučajeve, mi smo radili, pomagali 2011-2012. Ovo je čovjek je zvao 2009. Ne, 2011 imamo u Nešu iz Raške. Da. Mi smo išli u bolnicu Pazar, da je tu jedan doktor vodio trudnoću i na istom bliznačka trudnoća nestalo je misteriozno jedno dete. I odrađivali smo to, ja ne bi detalje istrage, čekamo za ovu komisiju. Nemojte, biće, već ne smijemo, ne smijemo detalje istrage. Znači, ja mogu samo da kažem gledalcima da prvi naredni sastanak hitan se zakazao i nije tačno ono što su mediji špekulišu ili pojedini nevladin sektor. Ova vlada ima punu posvećenost i vrh države da se ovo reši i zato je odmah naredni sastanak zakazan za 9. jul. Mi smo imali upoznavanje, dobili smo zadatke, ustanovili smo cilj. Znači, cilj komisije, svi smo dogovorili, imat ćemo stenogram sa tog sastanka, daćemo u javnost. Ništa ne krijemo. Znači, ispitivanje svakog pojedinačnog slučaja, prijavljenog slučaja sumnje i ispitivanje postupanja državnih organa. Naravno, i odgovornost čeka posle prikupljanja dokaza. To je naš primarni cilj. Imamo čak podluci vlade pravo da angažujemo i strane stručnjake i eksperte i za DNK analizu i imat će roditelji prilike. Kad dođemo do osnovane sumnje, država će dati besplatno DNK analizu. Nemoj da sumnjaju. Ovo je sve temeljno pripremljeno. 9. jula usvajamo poslovnik i ako Bog da, svaki član komisije, ono što smo mi tražili tim poslovnikom i na toj prvoj sednici, imaće autonomno pravo da prikuplja i da pomaže ljudima sve činjenice i okolnosti, s tim što svaki član komisije mora da piše izveštaj o svom radu. O svom radu, da stavi na sto svima na uvid i da onda svi zajedno zaključimo i idemo sa svim dokazima prema tužilaštvu za organizovani kriminal. Imam samo jedno pitanje za kraj. Milanka, vama je trebalo 10 godina da prikupite te dokaze. Da li će vladina komisija biti brža i efikasnija? I kada možemo da očekujemo prve rezultate? Ona je na 2+2 godine osnovana. Znači 2 godine, ako, kaže se u samoj odluci, bude bilo potrebno još 2. Ja se nadam za ove 2 godine, jer roditelji i srodnici imaju preko 70% dokumentacije. Da budemo iskreni, nama ovdje, ja sam predložio i da se Nebojša Stepanović lično uključi kao koordinator službi bezbednosti, jer su ovdje promenjeni neki ljudi u samim službama, neko distanciranje je od tog Dolančevog i Titovog sistema koji je postavljen ovdje prvi put službe i ja se nadam, pošto službe bezbednosti dosta toga u svojim arhivama imaju o našoj deci, znači imaju, a moja procjena je preko 70%. Slučajeva možemo rešiti da se otvore određene arhive i tako dalje. Uz naravno svedočenja i ovako dokumentovano
za određena lica, kao što smo mi radili istragu za Milankinog brata i sina, kako smo od stanici pomagali, i još mnogima, neću da pominjem imena večeras, ali naše udruženje je, rekao sam i Novad u vladi, institucija koja je nametnula državi rješenje, ne država nama, a ja u ime, ja ne bi bio čovjek, ja ne pripadam ni jednoj stranci i ne dozvoljavam nikom da me obeležava da sam, ne znam, član vladajuće, ne, nijedne vladajuće, ali imam moralno pravo kao čovjek i obavezu da im se zahvalim na dosadašnjem, ja ne znam šta će se dešavati sutra, sutra i preko sutra, ali će, ako bude nešto protiv naših interesa, pa vi znate mene, Bojana, meni nije nikakav problem da izađem to da kažem. Znači, sve javno moramo... Pratit ćemo rad vladine komisije. Nadam se još neki put ovdje u studiju, naravno, posle sednice vladine komisije. Pratit ćemo rad vladine komisije, o tome ćemo izveštavati naše gledalce, među kojima, nažalost, možda ima i onih koji sumnjaju da su njihove bebe nestale. Hvala vam što ste večeras bili u studiju televizije Kragujevaca, vama poštovani gledalci. Hvala na pažnji, vidimo se ponovo nekom drugom prilikom. Prijatno večer. We'll be right back.